Ovo je predivna tradicija. I vatromet, i badnjak, i paketići. Ima dosta naroda, bez obzira na ove vremenske uslove. Sve što badnje veče. Hvala vam lepo na ovo što ste došli. Prvo da snimite ovo. I mogu da kažem da je ovo mesne zajednice samo organizovali. I uz pomoć svih nas organizacija je uspjela. I paketići, i vatromet, i badnjak. Međutim, pop nije došao. I zlatnik, pa da. I zlatnik, i sve. Znači, s sobstvenim sredstvima smo sve to obezbedili. Ova mesna zajednica karakteriše mnogo toga. Ima i turnira, i manifestacije drugih. A ovo nekako dođe kao vrh svega. Pa, to se zove Tanas Korajić. Tako je. Borbeno. Čestito. Hvala.